Visna kao ris. Reality učesnica Ana Ćurčić zaurlala je na lepog Miću jer je u radio emisiji Amnezija njenu vezu sa Zvezdanom Slavnićem proglasio truležom. Ti si pričala, rekao joj je Mićo nakon izgovorenih reči. Sada si Skaldomerijom nazvao i nikada više, to možemo Zvezdan i ja. Ne znaš ništa o našoj vezi. Nije bila trulež, jel ti jasno? Rekla mu je besno, Ana pa dodala. Sve mi je jasno šta zastupaš. Neću više da čujem da je Skaldomerija i trulež. Pojma ti nemaš o čemu pričaš. Zastupaš ljubavnice, a 5 godina si zastupao brak. Sevaj, matori, idi plivaj, to jedino i znaš da praviš frke, urlala je Ana Ćurčić. Sada si me tako nazvao i nikada više, jel ti jasno? Ana zapenila zbog njegovih riječi. Urla, trese se sve. Besna kao ris.